Pozdravljujte, bili dobro što na moj kanal, ja sam Luka VTV i da, vratio sam se. Izvinite zbog ova, posle dužeg vremena, znači ja sam presrećen. I da, ljudi moji, kao što vidite, danas prva epizoda, povratak, bit će League of Legends, malo da se uštosamo kako i pre bilo. Ovo je novi mikrofon, BM800. I mnogo je dobar mikrofon, mislim, ovo je unapređena verzija BM800, BM900. Ja sam krenuo start 1 normalno da odigramo kao u stara dobra vremena. I zašto nisam snimao, imao sam problema oko škole, nisam mogao sve da postižem i morao sam da ostavim YouTube, ali sada se vraćamo, sve će biti normalno, obećavam. I da, sve što jedno mogu da kažem jeste hvala vam puno, samo ja duzim mid. E tako. Da, kao što vidite, imam i skin za Yasuo, ovaj najnoviji skin, legendarni skin, Nightblinger Yasuo. I šta mogu da kažem, jeste hvala vam na podršci. Ako možemo na ovom klipu za podršku, za podršku, da dostignemo nekih 15 lajka, stvarno bi bilo ekstra, i da vidimo ako možemo da dostignemo. Da, vidite kako je debil, pogledajte. Mid pa mid. A pustite, vidite debil. Ej, šta onda posle kažem, jeste. To, rekao sam, vratio sam se i rekao sam ako može i pozitivni komentar da vidim ako uspijemo da stignemo, ja bi bio presrećan. I da, što jedno mogu da kažem jeste hvala vam puno. I evo sada, kao što vidite, krećemo League of Legends. Vidite ako je muzika glasnija, jer ne mogu da podesim. Ah. I što mogu još da kažem, ako čujete u pozadini pesmu, ostavit ću link pesme pa možete da je skinete. Evo ga, otkočilo se. Izvinite zbog ovoga, ljudi, malo LOL klijent, jako LOL klijent, malo zeza, ovaj kako se zove, Shadowplayer, kad tako LOL klijent se učitava, mnogo zeza, OBS prestao da mi radi, ne znam zašto. I sada sam prešao na Shadowplay. Ovdje, kao što vidim, ovdje imam 10 FPS-a, što je katastrofa. Ali dobro. Vraćamo se. Slovno, kako hoćete, piše da sam jasno, meni je sve jedno. I to je. Presjećan sam što sam se ponovo vratio. Imaćete, ja mislim, šta još imaćete? Dobro, imat ćete link Skype-a, pa da možda mi pošaljete zahtev. I to, ako želite pozdrav u klipovima, možete da se subscribe-ujete na kanal, da lajkujete klip, i ako ste lajkovali i subscribe-ujete na kanal, u komentare napišite uradio sam, i onda stavljam vam srce na komentare i pozdravljam vas u sljedećem klipu. Možda radim i neki shoutout, vidjet ću. Katastrofe ove LOL klijent. Kad bi mogu da ga preskočim nekako, jer mi oko 6 do 10 FPS-a daje. Što je katastrofa. Da vidimo, zanimljiv tim. U protivničkom. Twitch jungler, Brand mid, Jax top, Standardlordom. Zanimljivo. Ksaja ili Ksaja, ili ona kako Ksa. Ona je bot i Lux je bot. Evo ga, ljudi moji, sad ćemo mi to malo da smanjimo. Evo ovako. Zdravo. Evo ga. Sad sam stvarno skratio. E, tako bre, volim
Lux kad ide bot. I igramo Yasuo mid jer za početak imamo oko 200 FPS-a što je wow kad snijem sa Shadowplayom. Da, thank you. Brand mi je. Au, biće teško. Ne, ti. Uveče. Biće uveče live. Dovo dok se izbaci. Lalalalalala, svi su ovde, alo! Svi su ovde, svi petoro. Četvoro, to jest. Petoro. Ne. Dođi bre. Aaaa. Kako je jako ovaj Twitch, brate. Pa vidi se da je broken. Ja bi možda mogao da idem da neću odmah da napadam. Vidjet ćemo. Da, ovaj mikrofon mi više ne radi i onda sam morao da kupim mikrofon. Dobro, ne laguje. Dobro. Broken. Two broken. Sada nemam toliko mane da se igram. Ja mane, čujte mene, healta. Jao, brate, bravo Luka. Nemam toliko healta da se igram. Stvarno nemam healta, potreban mi je mnogo healta ovde. Uff. Bravo Mundo, jer on bio dva puta umar. Najd, GG. Dobra, evo ga drugi sam level. Samo kad ne bi mi išao ovako potezao. E, tako. Da, ovde nećete vidjeti koliko, na primjer, protivnik ima healta, ali ja vidim... E, pisaće, ne znam, pisaće možda polovina. Dobre. Opa. Ne. O, brate. Au. Pišite da sam boosted, nisam boosted, nisam ni nubida. Samo ćete vidjeti. Čekajte sa čast. Nepodnošljivo sa ovim mišima. Evo ovako. Da sam mogući igrati. Samo čekajte za čas. Izvinite što se tako čuje, ali... Mislim da je bolje. Uuu, brate, mnogo bolje. Uuu, može. E, ajmo sada. Pa sada je on gotov. Da sam ga agresivnije napadao, možda bi ga i ubio, ali... Ko sam ja da sudim? Opa. Aha. Gledi ga, cupi jedan. Na neću li ti ja tvoje? Sad ćeš ti meni da platiš. E tako. Ne mogu bre, ajde bre, ne može mi ništa napravi sad. Ima 2-0, jedan je kog ubio, on je first blood napravio, je tako da. Dobro, first blood. Ne može od meni ništa. Imaće tu pozadini muziku, pa... Rekao sam, bit će dole link za muzike. I ako gledate ovaj klip, uveče oko 7:30. Biće livestream. Nadam se. Biće. I da. Vidjet ću, ako ne budem sam, možda još nekog ubacim u livestream. Vidjet ću. Znači, to je ono... Vidjet ću. Dobre, izbjegla sam. Dobre. Onako... Slovno vi pišete da sam boosted i tako to, ali... Ja vam kažem da nisam. Možda ću jednog... Dana da ubacim, ne znam, green screen, pa iza mene da ima neka pozadina, neka lepa pozadina. Ka
kako ku brate loše ulazi. Ilično, ovaj. Wow, promijeni mi se boja. I ne. Ne, nego je oblačno. Pa tako, boja pi. Koliko imam para, ne, čekam koliko treba mi 2 i 100, 3 i 200. Kupim do 3 i 200. U brate, ja njih troje, mogu bi njega i nju. Ajmo da probamo. Ajmo da probamo. Ju, krede mi kill. A, gledaj tu spodobu. Nisam ja doni slabić. A, brate! Kako se nerviram, brate. Ja se mnogo nerviram u zadnje vreme. A dobro, 3-3. I da, treći sam honor level, pokušavam da idem ka gore. Aj, nadam se da ćemo da idemo. Ja bi mogo pentu ladno. Sada bi mogo pentu, sad imam skoro 3 itema. Skoro. Da, ova kamerica, ja mislim, košta nekih 2-3 hiljade dinara. Canyon. E sad ne znam kuticu, ne mogu da vam pokažem. Mnogo je skroz gore tamo negdje stavljeno. Mnogo je zezno to. Ali uopšte nije ovo problem. Da li Mundo i dalje ima ovo? To bi... Bravo Mundo. Cash me outside, how about that? Dugo da li mi je nešto, da li je neko usluga. Bravo, stupido. Hello! A ne mogu da ga ubiju, što mi je smešno. Pentu idem da napravim, gled sad ovo. Pa sad će se bude Darmar, brate, njih troje. Ono sekundi, brate, nestaj. Ne! Ne. Moram dobro da odradim sad. Morao sam da flashujem. Jeste, ovo je bio glup flash. Očajan flash! U stvari, ja ovo neću baciti. Aha. Niko ništa nije vidio. Niko ništa nije čuo. Daj imam žvaku. Mrzim svoj život. Kad ovako vrate... A ček, ti uzmu turet. A uzmi ti još jednu turet. Još jedan turet. Tu sedimo u bazi. E tako. Izvinite zbog tog zvuka, poslao sam drugarima da posle vide klip. I tu je. Neću, idem da uništim ovdje. Idem poreda. Ma nek sam, ja ću doletim tu, vratit ću im glavu pa rasturim. Ama nismo... Aha.
Aha, videla moja drugarica, ekstra, da ona igra LOL. Nije bitno koje je, ali, eto. Pa, hello. Ubićete ga mi. A, brate, ne gledam gde igram. O, GG. O, pobjeda. Daću lukse. Ako je bila, ako sam na početku tele, ali dobra bila. A, da idimo, da vidimo. Da idimo prvo. Eh, ovo, to moram da ugasim. Pi. Da idimo. Šta kažu? Najveći damage. Lux! Damage po dedu, vrate i ja. Taken and heal, dobro, tu je Mundo bio dobar. Ne. Ne, da, Mundo. Ja sam bio drugi. Fascinantno. Incom ja. Vision... Tu... Pa dobro. Magic damage i Lux najviše pravila. Uff. Puh, dobro. I da ljudi, došlo je vreme... I da ljudi, došlo je vreme da odjavim klip, izvinite zbog ovoga, ovo je bio messenger. Da, došlo je vreme da odjavim klip. Nadam se da vam se svidio klip. Ako je ostavite like, share, subscribe. Za još videa na LukaFTV kanalu. I FTV Army bit će okončane i YouTube scena će biti poražena. I da ljudi moji... Što mogu da kažem jeste, hvala vam puno na gledanju, ostavite like, share, subscribe i to je to. See ya!